pozdravio sve prisutne i zahvalio se organizatorima na pozivu na ovu konferenciju. Ono što možda moramo da postavimo pitanje kada se bavimo ovom temom, a tema je, je li tako, medijska slika privatnih obrazovnih sistema u našoj zemlji, a to je zapravo samo jedan deo jednog šireg problema, a to je generalno medijska slika obrazovnih sistema. Ono što svakodnevno čitamo u novinama i što svakodnevno imamo prilike da gledamo na televiziji su zapravo samo primjeri, negativni primjeri koji su vrlo često izvučeni iz konteksta i time zapravo obrazovni sistem koji nije naravno nešto što je samo skup negativnih primjera, već zapravo je mesto gde svi odrastamo i gde smo svi odrasli u nekoj prošlosti, ima mnogo, mnogo više onih primjera lepe prakse i onih stvari koje su, bojim se, u današnjem vremenu u medijima zaboravljene. I to je problem koji, naravno, nećemo rešiti preko noći, pitanje je da li ćemo ga ikad rešiti, ali važno je da znamo da je taj problem tu. Neka sistemska rešenja mogu da dođu možda kroz neko obavezivanje ili kroz učešće medija u tome da posebno oni koji imaju nacionalni opseg u tome da imaju programe koji bi se bavili obrazovanjem na jedan afirmativni način, pošto obrazovanje to zaslužuje, bilo ono državno ili privatno. Međutim, ako se fokusiramo na ono što je zapravo tema, specifična tema, to je privatno obrazovanje, ovde kao da imamo jednu kontraintuitivnu stvar, ono što bi očekivali da privatni sektor bolje stoji u medijima nego državni sektor i to je tako uglavnom u većini resora, međutim ovde imamo nešto obrnuto i toga smo svi svesni i postavljamo pitanje zašto je to tako. Ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje, ali mogu da nagađam. Dakle, jedna od stvari je baš navedena u najavi ove konferencije kroz pitanja, to su primeri loše prakse. Činjenica da smo u prošlosti imali dosta primera loše prakse, činjenica da ti primeri loše prakse nisu bili samo na privatnim obrazovnim sistemima, na privatnim univerzitetima, bilo ih je na jednim i na drugim, ali nekako je više u medijima prikazan primer u privatnom sektoru i možda je to neki razlog. Ali ono što je ključni i suštinski razlog zapravo ne leži tu, nisu mediji sami kreirali sliku. Suštinski razlog je šta zapravo obrazovni sistem, i ovde bi se fokusirao na visoko obrazovanje, pruža i ko evaluira visoko obrazovanje. Zapravo šta znači diploma? Da mi imamo tržište rada, da imamo privredu koja je razvijenija nego što je u ovom momentu, onda bi kvalitet zapravo bio taj koji je primaran i koji dolazi do izražaja i uopšte ne bi bilo bitno odakle ko dolazi, već koja znanja nosi s obzirom da je to ono što je važno onome ko zapošljava. Ono što, međutim, se dešava u tržištu rada kako imamo, koje nije u toj meri dinamično, posebno u nekim sektorima, u nekim kao što je recimo IT, to je jako drastično drugačije od ovoga što pričam, tamo tačno vidimo da uopšte nije bitno da li neko završi ovaj ili onaj fakultet, naravno, i to je važno, poslodavci vrlo dobro znaju koji fakulteti su kvalitetni i koji nisu, ali kad imamo razvijeno tržište rada, onda je to nekako lakše i onda imamo taj filter poslodavaca koji na neki način izgradi odnos ka određenim institucijama i time i tim institucijama pokaže put kako da se razvijaju da bi njihov obrazovni proces bio bolji i da bi proizvodili onu radnu snagu koja je tom tržištu rada potrebna. Međutim, u većini sektora nije tako, mi imamo faktički u većini slučajeva cilj mladih ljudi koji upisuju škole da dođu do diplome, a ne da dođu do znanja, nažalost. Naravno, imamo i one druge primere, i pošto sad pričamo o medijskoj slici, ja moram da potenciram, naravno uvek imamo i pozitivne primere, ali ovi negativni primeri su, po mom mišljenju, ti koji su od ovog tržišta napravili
problem da mi zapravo smo izgubili kvalitet. I ono čemu mi treba stalno da pričamo nije da li je obrazovni sistem privatni, da li je državni, već da li je kvalitetan više ili manje. I to bi trebalo da nam bude merilo. To ko je osnivač je nešto što treba da bude u apsolutno drugom planu. I kad mi pričamo o top 500 univerziteta na svetu, vrlo verovatno kad pomenemo par, ne prođemo prvo kroz glavu, je li privatni ili državni. Ali ono što sigurno znate da su kvalitetni. I upravo taj pristup obrazovnim sistemima treba da dominira kako bi vremenom imali bolje i bolje obrazovne sisteme, ma ko im bio osnivač. U tom smislu moramo pomenuti ono što se, a što je u najavi ove konferencije pomenuto kao bitno, šta se dešava sa smanjenjem broja studenata, kakve će to efekte imati na budućnost u ovom kontekstu i naravno konkurenciju sa susednim i drugim evropskim zemljama. Ovo vreme u kom živimo je specifično u mnogo stvari naravno, ali specifično je u jednom domenu. Ono što se sada dešava u poslednjih 10 godina je rušenje akademskih barijera. Mi smo već odavno postali deo evropskog obrazovnog prostora, gde se potencira mobilnost kako nastavnika, tako i studenata. I ta mobilnost zapravo ima za cilj da podigne kvalitet. S druge strane, to na neki način treba da nas uplaši, ali ne u negativnom smislu da nas uplaši, nego u pozitivnom, kako bi nas to podstaklo da popravljamo naše institucije. A to je upravo činjenica da momentom pristupanja u Evropsku uniju, u mnogim zemljama već sada, naši studenti će moći da studiraju podjednako ravnopravno na budžetu u svim drugim zemljama. I ja već sad znam primere mladih ljudi koji po završetku uspešnom završetku gimnazije u Beogradu sedaju na voz i odlaze u Beč gde nastavljaju svoje studije. Skupi se njih troje, četvoro, tamo iznajme stan i na kraju kad se računaju ispadne im to podjednako skupo za život kao i u Beogradu, a po njihovom osjećaju dobijaju kvalitetnije obrazovanje. Te mobilnosti će biti sve više i više, pored toga imamo demografsku sliku koja ne ide u prilog ulazu u naš obrazovni sistem, imat ćemo sve manje i manje učenika, a i kasnije i studenta. Ono što je tu važno da uradimo kako bi opstali u toj trci, da prvo postanemo toga svesni čim pre, a onda da radimo na povećanju kvaliteta, pošto je kvalitet jedino što može i da zadrži studente koji su završili ovde srednju školu, ali takođe i da privuče neke druge studente iz regiona. I tu dolazimo do regionalne priče. U regionu svi rade na reformi svojih obrazovnih sistema, posebno na visokom obrazovanju, i ono što postoji kao ideja je da se napravi neka regionalna lista rangiranja studijskih programa kako bi zapravo svi prepoznali gde smo i gde treba da se popravljamo. U suprotnom, ako to ne budemo radili, gubit ćemo studente, a time gubit ćemo jednu i visokoškolske ustanove, pošto one prosto ne mogu i zapravo tu su zbog studenata, što je primarna uloga univerziteta, naravno, nije jedina. Ja bih ovo uvodno obraćanje završio sa ponovo podlačeći onu stvar koju smatram najvažnijom, a to je obratimo pažnju na kvalitet i pričajmo o tome šta je kvalitetno, a šta nije kvalitetno, a ne da li je ovaj ili onaj obrazovni sistem u vlasništvu privatnog sektora ili države. To treba da nam bude sekundarno.